Šta je ovo? Pobogu, brate. Muzika, Garac! Znam, rekli smo bez muzike. A, ne može bez muzike, Garac, kad sam jakom. Mora da bude muzika, da razbijemo sve malere i baksuzluke. Nama, ko će to da plati? Ma ja ću da platim, Garac. Ja, molim vas, jel može samo malo tiše? Spada mi čovek. A što ćemo? Srce!